Dobro, vidim da su svi na svojim mestima. Sekretar će sad pročitati minute. Ovo su minuti. Minut 2, minut čutanja. Dolazim za 5 minuta, još 5 minuta ja. Imamo li novih članova večeras? Suđer Bobe, popli se. Uvek si hteo da budeš član kluba. Jesi li siguran da si dovoljno procnoglav? Savršeno! Zaradio si svoju prvu značku! Vreme je za dodavanje tegle! Šta rekli ste da pijem? Limonadu? Pljucov čuvamo i obeležavamo. Ali to je bilo tako ludo da si zaradio novu značku. Tako. Sada je vreme da izađemo u zajednicu. Pomognemo građanima Koralova i izvrstimo građansku dužnost. Šta god to bilo? Radit ćemo građansku dužnost. Mi to zovemo glupiranje. Glupiranje je za nas je zemlja, čarape gde su mi stan. Do mini brodova! Do mini brodova! Patriče, zašto beše ovo radimo? Mogu ti reći, nemam pojma. Kuglanje. Hej, gospodine, ispala ti kugla. Teretana. Samo držim ti ritam. Ovim svetlima fali smešak. Biće da autolivar.